Poštovani ljubitelji fudbala, dobar dan i dobrodošli na utakmicu 23. kola Srpske lige Grupa Vojvodina, u kojoj se danas sastaju u derbiju kola, naravno, fudbaleri Dinama iz Pančeva, domaćini na ovom susretu, i fudbaleri Slovena, trenutni lider na tabeli. I Slonja ih vodi vrlo dobro, on je ostalo bio poznat od Rumenke, je napravio svoje vremeno pravo fudbalsko čudo na jugu Vojvodine, mislim na četvrtu ligu. Unković. Što se tiče ekipe iz Rume, Slove nastupa u sastavu Šegavac, Radović. Dva jurenja rezultata u poslednja dva kola. Dva jurenja rezultata i dve, mogu slobno reći, i sreće u tim svim situacijama, koji po meni malo neobičajan, preshodno zbog, kažemo tako, zdravlja igrača. Evo ga, dobar. Dobar. Šut sada, prilika za Sloven. Evo i prve prilike, dobar šut bio, golman domaći sjajno reagovao. Golman Marković, jel da, to se spreči, evo da ima ovde šta će biti prilika i lepo. Evo, pokušao je sada i igrač sa brojem 14 u domaćem timu, Damjan Jambrušić. Tu je Pudonas, tu je Omladinac, tu je donedavno bio Dunav, Stari Banovci, Radnički, koji nekad igraju prvoligaški futbal i sad se muči u četvrtoj ligi. Evo sada samo da ispratimo ovu priliku, bi je ovo šut Miloša Vlahovića. Nije bolje izvedena, očito da ta mimika telom dva igrača nije bila dobro, da vidimo šta će od ove akcije biti. Dobra akcija sada Slovena i dalje traje pokušaj, ali još jednom šutiraju gosti preko gola. Sada Pančevci priliku za još jedan kontranapad. Dobar prilika sada, prilika za Dinamo i stativa. Stativa je sada bila. Kako kažem, u tim svojim akcijama, u ostalom, fudbal je kontakt igra, fudbal nije odbojka. Evo sada dobre akcije Slovena, pokušaj sada Jandrića, solidna akcija, najviše igra, prilika je sada za Sloven, ide napad po desnoj strani, ide lopta sada u kazneni prostor prema Jandriću, Jandrić nije zahvatio loptu i ona odlazi sada pored gola u golaut. Izbačena je još jedna lopta, ovde sada na levu stranu, ide u kazneni prostor, prilika i Aleksandar Ignjić je pokušao glavom, ali šutirao je sada pored gola. Ane, blizu su kaznog prostora i futboleri Dinama, međutim, skoncentrisani su trenutno futboleri Slovena u odbrani. Sada pokušaj Slovena. Ubačena lopta, prilika i ovo je moglo sada da bude kobno za golmana Šegavca. Ide na fudbal i to je bio neki sportski život i ljudi koji su pratili sport. Da vidim šta će Brana. Brana Ilić, Brana Ilić pokušava, sjajna sada akcija. Dobar je bio Uroš Marković na golu Dinama. Ide lopta u kazneni prostor, ali bio ovo ipak i pokušaj direktnog šuta na gol, ali loš pokušaj. Igrač sa brojem 11 je na teren, Bojan Bojić. Prilika je sada za Sloven, Brana Ilić. Ilić pokušava i brani još jednom golman Marković. Sjajno se namestio, eto tu se sada vidi iskustvo. Sloven sada pokušava da napravi novu kvalitetnu akciju. Ilić i Andrić. Jandrić pokušava, brani još jednom golman Marković, opasno. Maliđan ide po desno, stavi Maliđan, ulazi u kazneni prostor i na kraju od svega biće samo korne. Dinama nemaju više šta, momci u crvenoj opremi, da izgubile, tako kažemo. Jandrić pokušava sada, Jandrić je pokušao glavom, lopta je otišla preko gola. Radović ponovo ubacuje loptu u kazneni prostor, prilika. Ofsajd je digao. Ponovo nova ofsajd pozicija. Popović šalje loptu u kazneni prostor, Popović. Janjić, Janjić pokušava. Do ovog trenutka. Sve je dobro radio da šute. To jeste upravo tako. Trenutku i dobra lopta. Ispod lopte Delibašić. Delibašić šalje na stranu do Paradžine, pokušava Delibašić, gol! 1-0 je za Dinamo, Evro gol sada Vasilija Delibašića, velika rado sada futbalera Dinama.
Pa ne znam kako ga je opisao, ali fantastičan gol, moram priznati. Mirisalo je sa ove leve strane da nešto Dinamo može da učini. I mislim da je ova radost domaćina opravdana. Kako se to kaže, zadnji kap znoje su bacili na ovaj teren. Ali je teško se ponovo vratiti, treću utakmicu za redom. Delibašić ponovo. Delibašić pokušava i lopta odlazi pored gola. Još jedna prilika, još jedan dobar šut. Čude, još jednom to moram napomenuti. Ide lopta u kazneni prostor, prilika za Slovena Ilić. I brani Marković, sjajna prilika za Sloven. I dalje traje akcija, nema ništa od ove akcije. A isto dosta drame sada na samom kraju. Nema više vremena. Ovoga sada trenutka Tanović svira kraj. Nema više vremena.